Ovakva vrsta pomoći jedinstvena je na teritoriji čitave Srbije, a predstavlja model Evropske unije. Nažalost, u Srbiji on nikad nije mogao da doživi u punom obliku kao sada. Mislim da će to podići konkurentnost naših poljoprivrednih proizvođača, jer bez toga mi ne možemo biti konkurentni. Znači, samo konkurentni vojvođanski poljoprivrednik može da obezbedi sebi egzistenciju. Prema njegovim rečima, Sekretarijat za poljoprivredu će ove godine dodeljivati bespovratna sredstva namenjena investicijama, za što je obezbeđeno 2,5 milijarde dinara. On je precizirao da Sekretarijat refundira od 30 do 60% vrednosti investicije, koje mogu biti iz oblasti navodnjavanja, prerađivačkih kapaciteta, kao i projekata u povrtarstvu, stočarstvu i voćarstvu. Smo ponosni na to da u vremenima ekonomske krize smo uspeli da postignemo, da kažem, jedan podsticaj i govori o tome da je zapravo poljoprivreda naša velika šansa. Znači, nemamo, da kažemo, ograničenja. Imamo dogovor sa oko desetak banaka. U ovom momentu mi imamo, da kažemo, odobreni kreditni okvir oko 6 miliona evra. Ali u slučaju da se on istroši, imamo mogućnosti da ga duplo više uvećamo. Znači, više je problem, da kažemo, u potentnim klijentima nego što je novcu u ovom momentu. Drugi način na koji poljoprivrednici mogu realizovati ove investicije jeste putem Razvojnog fonda Vojvodine, koji je tokom 12 godina postojanja plasirao više od 150 miliona evra u poljoprivredna gazdinstva. Znači, direktno u gazdinstva, ne govorimo o preduzećima, već u gazdinstvima, tako da mislim da smo mi najjača podrška. I koliko sam učestvovala u nekim poljoprivrednim emisijama u Republici, da tako kažem, svi bi hteli ovde da se presele poljoprivrednici baš zbog tih naših uslova koje mi nudimo. Na raspolaganju je 400 miliona dinara, a konkursi će biti otvoreni sve dok se sva sredstva ne povuku. Sredstva Razvojnog fonda namenjena su ratarstvu, odnosno nabavci mehanizacije, priplodnog materijala, zalivnih sistema, podizanju voćnjaka, vinograda, staklenika, plastenika, podnih skladišta i sl. Dodatnu vrednost, po njenim rečima, predstavljaju i kamatne stope koje su na nivou od 3 do 4% na godišnjem nivou. Maksimalni iznos kredita za poljoprivrednike je 10 miliona dinara, a garancija je ili bankarska ili hipoteka na zemljište.